бувай. И поздрави, мири мои, добродошли у нову епизоду Jungle A to Z, koji nažalost kasne, ali dobro, izbacit ćemo, bitno da se izbacuje, bitno da izrazi danas, ljudi, igramo Katarinu u džungli, vidite kako smo lepi sa pravom kosicom, wow. Tako da, ljudi, Katarina je na redu, danas, meni je danas, četvrtak, već je prošlo 12 sati kad je epizoda trebala da izađe, ali brati grmeo mnogo, ako niste videli, prema što uđemo, imali smo juče dva strima, evo ga, pap jedan, pap drugi, 7 sati sam se ukupno streamao i toliko mi je prijelo, grej sme bije, ali dok mi je prijelo da streamujem juče, baš sam se, znači baš mi je bilo super, tako da ko nije gledao streamuje juče, bit će stream večeras, ne znam kad će izaći epizoda, ali ajde da mi nastavimo sa Jungle A to Z da grmimo. Evo ga, prošli game kako smo izgrmeli, ne znam koliko, moram da provjerim na koliko smo win streaku, mislim da baš dosta partije dobijamo već za redom u Jungle A to Z. Evo ga i win streak sa streama juče, dobili smo 9 partija mislim za redom, i naravno idemo Rune Mastery za ovaj game. Pa hajde mi lagano da uđemo naše ono mesto pa da uđemo u game. Nemamo liš, izgleda kasnije velik, koliko kasni. A igram Katarinu u džungli. Znate koliko ću ja da jedva ovo uradim ovaj kamp? A zašto mi ne lišuješ? Igram Katarinu u džungli. Dobro, lišao mi je. Sam lišao je do kraja, na kraju, ono, brate da mi nije lišao. Znate koliko ne bi uradio ovaj džungl. A, ljudi, igramo Katarinu kao što sam rekao. Uzet ćemo W, ja mislim. S obzirom da mi treba da radimo ove kampove. Iako W je najbolje, ono, i radi dosta štete i možete da ga resartujete više puta. Mislim da mi je bolje da imamo Q i W. Čistimo celu džunglu. Ljudi, večeras u 8 sati. Verovatno će epizod izaći tako negdje oko 8, možda će malo ranije. Igramo protiv ekipe The Plan. Posljednji meč u regularnoj sezoni EBL-a, tako da gradite ga obavezno. Brat, jurite i 5 MVP da bi imali najviše MVP-eva u cijeloj ligi. A, što se nije flashao, što ga nije jurio. What the fuck? A mi zato grmimo sa Katarinom u džungli. Da li ću ja uspjeti uopšte ovo da očistim, to je dobro pitanje. No, valjda hoću. Da, da, Riven uzima first blood, lagano, a lagane si. Sad ne znam da li da se backujemo. Ajde se backujemo. Ma jok, neću se backom. Backovan je za pičk, idemo da odradimo sljedeći kam. Tako da, ljudi, Katarina u džungli, ja se spravim da pravim neke crazy play-e, ali moj tim ima drugu idejicu, a to je da oni sami dobiju ovaj game. Se smajtovat ću. Ali mislim da i sa smajtom ne mogu da uradim. Jedva. Jedva! Ok, idemo back. Idemo na pravi smajt najvjerojatnije da možemo da imamo veliki brst. Ne znam koji jungle item da idem. Nekako mi je AP useless. Možda da idemo full AD Katarinu. Ali ne možemo otvari nam AP damage-a. Eto je dobro pitanje. Katarina jungle, koji item uzimati? Ludens mi je okej, ali 300 mane, waste mi je, CDR isto, ali dobro, ona spamuje magija pa će brzo da dobije ovo, AD s druge strane mogu čistim, pa vjerojatno ćemo da odemo na AP. Ništa ljudi, early game jeste malo dosadniji, jeste da vas vjerojatno smara kako ja to čistim džunglu, ali kažem, kad god igrate ove heroje koji uopšte nisu džungleri, poprilično dobro, kako posle 2 kila ga je ubio Graves, vtf. Nekad smo bili btf. Baš je low. Ajde pravamo da ga uvačimo. I umreću sad od Riven, ha. Kaka brat. Ok, Alexa. Nice. A dobro ljudi, to je prvi kill na Katarini jungle. Malo je istrogalo Graves, ali da. Nešto toga. Da je Janu pa pogodio, pa možda, opa. Mislim da mogu da uradim naš, ovo bilo tako loš. Ljudi, imamo 40 pobjeda, 12 poraza. Dobar nam je win rate, ako nastavljamo ovako, bit ćemo mua. Idemo na gankovom bot lane. Ono smo mi sasekli nešto što se desilo u klipovi, to ne morate da znate, ali zato možete da oporite taj like, ljudi, idemo do 2 soma lajkova, znate već kako to ide, svaki klip mora 2 soma lajkova da ima Jungle A to Z, tako da oporite taj like, možete da se subscribe-ujete, postanete dio imera, i tako dalje, i tako dalje. Ok, dolazim, jer možemo. Molim te, Alexa. Gotcha, bitch! Na dinar heal, dobro, napravili smo heal.
Inače da znate, kada uzmete Heralda, a kad pokupite Heralda dobijete, i kada ga izbacite sljedeći put dobijate oba Varda ako imate Vardove, tako da ja sam uradio ovo, pa ovo, nice. Ne, smrfo Riven, nosimo Riven, lagano. Bitno mi da dobijemo, znate kako kaže brat. Nije bitno koliko izinčujete, već koliko vas tim iznese. Doubling 2000, recimo 16. I da, ljudi, recite, pišite u komentarima dole obavezno da li bi želeli, to znači da li bi želeli, nego koliko vas ima zainteresovanih da može da kupe majice. Ovaj, razmišljam se da napravim 100 majica, s obzirom da će IBL finale i sve. Možda čak, ja neću igrati finale, ali svakako ću biti na finalu, tako da ako bude mogao da napravi majice do finale, da ko kupi, da ih dobije zapravo. Ovaj, to je bilo poprilično cool. Jer onda možete i da dođete sa majicama, u majicama, možemo da se slikamo, mogu da vam potpišem majice, isto što je bilo poprilično cool. Tako da pišite u komentarima dole da li ste zainteresovani da li bi kupili Double M t-shirt. Weekly challenge i dalje traje, na redu je Karma, tako da šaljite mi na moj Instagram @pentame kako ste vi tu igrali Karmu, neki dobar screenshotić, da ja to okačim na story za najbolju braću i ono, ne mogu da vidim sve, ali kada vidim nekog dobrog, brate, ja to okačim. Da li on njega mogu da dobijem 1-1? Ako baci Q... Usrali smo ga. Dobro. 2-0 double game. Lagano, znate kako ću da ih kasnije uništavam. Ne, brate, pravo loš sam. On je mene bacio, a ja nisam vidio gdje je meni double nestalo, iskreno. Baš sam loš. Aj zajebano, nemate iteme kada ste jungler, zato se ne igraju heroji kao što je Katarina u džungli, zato što njoj treba baš puno gore. Treba da bude najjača na mapi, pošto midlaner najviše farma, mislim najviše farma, dobije mnogo farma. Ovo i dobije solo XP i zato Katarina onda dođe i roam, zato što ona 2-3 levela iznad svakoga. A ja sam isti level kao svako i ovaj, ima manji gold income kao jungler nego midlaner. Pošto evo, Zed sad ima 2.5 itema, dok ja jedva imam 1.5. Da li ja mogu, ja njega trebam da dobijem 1-1 na kec. Trebam da ubacim EQ double. Okay. Nisam više toliko dok ti ne dan ga rate u zid, zato što sada smo u high-ru već, znači pra 2 smo, prešli smo, napravili smo ovaj, prešli smo diviziju i onda sad jako bitno da dobijemo svaki game koji možemo da dobijemo, smo pra dvojici i onda se fokusiram sada, što budemo dalje išli u jungle rate u zid, to će više da bude ono fokusiranje na game, s obzirom da je jako bitno da dobijemo što više, zaista bi volio kad bi na kraju jungle rate u zid ušli u challenger. Ako bi to uspeli da uradimo, ljudi, ja bi bio nevjerojatno happy. Okej, ja idem s ove strane. Šta da je Zek nije imao pasivnu, samo bi se okrenuo i sve bih pobio. A dobro, pa je Sivir. Sivir smo shotovali, tako da je to ozbiljna priča. Nice! Odličan teamfight od mene, iskreno. Ne, sve sam bolji i bolji. Znači, bukvalno, kako ide ova epizoda, tako možete vidjeti napredak moj u tome kako da čistim džunglu i kako da ubijam kampove. Iskreno, da sam radio praktis svaki put kada hoću da igram tako nekog heroja, lagano bi dobio svaki put. Uff, kako je Rimen usrao. Uff, šta ja radim. Šta sam ja uradio, ja sam legit prišao njemu. Holy fuck. E da, inače, sjetio sam se jedne jako bitne stvari da vam kažem, a da. A, Kika... Kad igra LoL, igra isključivo Katarina, tako da eto, pozdrav za Kiku koja kao hoće da igra LoL malo, a uvek kad igra LoL, igra samo Katarina. Ne znam zašto da ljubim to heroja toliko, ali shoutout za Kiku. Opet trolujem, brate! Nijednom ne uskočim, koliko sam loš. Znači me ne umremo sad svi ovdje, iskreno. Zašto ne uskočim, bukvalno kako, mrzim Zeka. Koliko sam loš. Šta ja radim, mićo moj. Koliko smo im dali barama. I
on je pao. A stvari, vjerojatno imao pasivnu i dalje. Ne, izgubili smo game. Geo! Au, brate, smoke screen. Tato, kako mi se Zek pojavi. Brate, sam gubim game. Da, završit će prema što uopšte dođem na njih. Težak kroz, ljudi, težak kroz. Iskreno, kažem. Bili smo mnogo ahead. Ja sam svaki fight sjebao. A dobro, šta ja se radi, ljudi. Mora nekada da se izgubi, mora nekada da se odigra loše. Žao mi je, iskreno mi je žao što sam izgubio ovaj game. Vjerojatno nije bio ni zanimljiv za gledanje toliko. Ali radimo one take. To je uvek kako će biti one take, one chance. Srećom smo izgubili kada smo imali 0 LP-a. To je dobra stvar. Treba sam da odigram neki normal sa Katarinom, to svaki put kažem. Trebam da uzmem kada ne igram neki heroje kao što je Katarina uopšte. Ove, da bacim jedan game u normalu, da se uigram na heroju, a ne da istrovam ovako. S obzirom da sam baš useless bio ovaj game. Ali dobro ljudi, hvala vam puno što ste gledali, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi Katarina. Ako jeste, obavezno se subscribeujte, postavite deo imera, lajkujte, dođemo sa 2 soma lajkova. Nema veze, 13. luz dešava se. Nastavit ćemo da grmimo jako. Tako da ljudi, ako želite jer ako ste zainteresovani za majice, pišite dole u komentarima. Viđemo se na streamu večeras u 8 sati protiv Doplena. I da, to bi bilo to ljudi. Mi se gledali, da zaboravim, imamo novog flexera, pozdrav puno za novog flexera Vedrana. Tako da ljudi, dobrodošli u Patrone. To je to, smogio sam se, izgubio sam na grupu, stara šta da se radi. Viđemo se, peace. Let the bloodshed begin.